A ostanite dalje uz našu Balkan televiziju, družimo se sve do 5 do 12 danas, a i svakog radnog dana u emisiji Uz jutarnju kafu. Moj naredni gost je gospodin Nedeljko Todorović, meteorolog, a broj telefona na koji nam se možete javiti ukoliko želite da postavite neko pitanje je 011-415-9800, ali pre svega dobro jutro, odnosno dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Kako ste? Pa dobro, ja sam radio prehodne noći pa sam uspeo da dremljam jedno sat i po dva pred dolazak ovde, ali nije radio prevoz pa sam malo hodao duže, mislim duže, meni nije problem da hodam, ali sam se oznojio malo, to je malo problem. Da, rekao mi je kolega, tramvaj stoje, tako da... Trolejbus jeste, zastoje neki. Da, to je to i neka informacija više na našim gledalcima. Sad, ono što sam jutro spročitala jeste podatak o vremenu, spremajući se to između ostalog i za vaše gostovanje, sa 30 na 15 stepeni, onako dramatično jedno upozorenje za sve nas. Istina ili? Pa ima nagoveštaja, znači, ne, sorry, izvesno je da će doći do promene vremena u smislu pada temperature. Sad je u pitanju samo taj intenzitet, hoću da kažem te kolike bi te bile maksimalne temperature naredne sedmice. Sve su indikacije, to je pokazatelj da bi bilo bar za 10 stepeni niže one maksimalne dnevne temperature, ne od jednog prvog dana. Dobro. Promjena bi se osetila u nedelju 23. što se poklapa sa astronomskim početkom ovoga jeseni, ali tamo negde sredinom sedmice, sreda, četvrtak, ako bi se, tako kažem, podudaralo oblačno vreme s kišom, a sam priliv hladnog vazduha bi doneo zahlađenje, onda bi to u tom nekom danu možda bilo čak i niža temperatura od 20 stepeni, ako uzmemo ovih 30 da je ovih dana, to je od početka septembra meseca. Dakle, da pripremimo topliju garderobu? Svakako, svakako. Znači, sad već mora da ulazimo polako u jakne. Mislim, do sad i u ovim noćnim i jutarnjim satima bilo je potrebno nešto preko majice ili košulja, ali sad će trebati i jakne. Da, bili smo malo zbunjeni ovim letom koje je iza nas, pa je bilo dosta kiše. U prvoj polovini. U prvoj polovini, dobro, da. U avgustu i nije bilo tako. Ali onda se najavljivalo da će nas dočekati septembar i oktobar, naročito da će biti toplo i da će biti to neko miholjsko leto, mada... Pa dobro, evo sad ovo, evo sad, znači, evo... Ovo nisu prosečne temperature za ovo dobro godine. Ne, ovo je daleko iznad proseka, znači, ajde da kažemo da se avgust praktično nastavio u septembru, znači ako uzmemo da će promjena dođe 23. znači tih veće ili tri sedmice septembra bilo je pravo leto. Razlikuje se malo od avgustovskog leta u smislu jutarnje svežine, ali dnevne temperature su bile visoke, u principu do 30 stepeni, tako da to je znatno toplije za neki 5-6 stepeni toplije od prosječnih vrednosti. Do sad, ako gledamo septembar, neku srednju temperaturu, ona je jednaka onoj julskoj, koji je bio u stvari prosečno topao, malo čudno zvuči, ali prosječno topao, a zato je bilo dosta kiša i oblaka. Ali ako uzmemo da će sledi ovo zahlađenje naredne sedmice, to je poslednje sedmice septembra, onda će ta prosječna temperatura u septembru da padne, tako da ipak neće biti toplije od jula meseca. Da. Jel možemo sada već da govorimo o tome da li nas očekuje oštra zima, da li će biti pada ili je još uvek rano za takve prognoze? Suviše, to je dosta nepouzdano, stvarno tako na dugi rok. Može s nekom verotnoćom, neka, kao bih rekao, ne stroga zakonitost ponovljivosti hladne i topli zima ili korelacija toplo leto, hladna zima i tako nešto, ali to nije pouzdan metod, tako da ne bih smeo da tvrdim evo u ovom slučaju kakva će biti naredna zima. Ajde da kažem da bi se ovo relativno suvo, mislim, toplo vreme za jesen produžilo i u oktobru, s tim normalno da bi te temperature bile normalno niže nego što su sada. Mislim, uobičajene, znači negde početkom oktobra te maksimalne temperature su negde oko 22-24 stepena, krajem oktobra padaju na ispod 20, možda negde na 17-18. Tako da u sledećoj ovoj sedmici, krajem septembra, ulazimo upravo u taj tip vremena što se tiče temperatura, tako da bi se onda to nastavilo i u oktobru. Dobro, prijatan oktobar onda se očekuje. Da, ako bi u nekim danima kad bi temperatura bila, ajde da kažemo 21, 22, 23 stepena, što je realno u oktobru, onda bismo te dane, taj period suvog i toplog vremena mogli da nazovemo bablje ili miholjsko leto. Da, vi ste meteorologi i bavite se isključivo vremenom za razliku od nas koji se time ne bavimo. I sad me zanima, jeste li ikad pokušali da na neki način uporedite ona narodna verovanja? Ako na taj i taj dan pada kiša, cijela godina će biti kišna i da li se to nekada... Moje kolege su radile takve analize, ja lično nisam, ali sam uvažio njihovu analizu, to je rezultate.
nije pouzdan pokazati. To je znači samo onako orijentaciono, šta ja znam da se kaže da na određeni datum je češća pojava, na primjer, snega nego u onim drugim datumima i tako dalje. Ili dolazi promjena vremena približno oko nekog datuma, nije to fiksirano. Od Svetog Ilije, Sunce, Svemilije. Tako. Znači nije to strogo vezano za taj datum, ali simbolično da. Pa evo, pogledajte sad, evo, prethodno leto od Svetog Ilije, Sunce, Svemilije. Ono jeste u jutarnjim satima svežije, ali su dnevne temperature bile isto visoke, malte neka usred leta. Tako da na neki način simbolično, ali ne strogo baš tako, ne treba tako shvatiti. Dobro, to su ljudi tako negde... A to su više vekovna, možda i nekoliko hiljada godina zapažanja, to se prenosi iz generacije u generaciju, tako da ima nekog smisla, ali ne treba bukvalno shvatati, držati se tog datuma. Jasno, u vreme kada je nauka toliko napredovala. Imamo neku na telefonskoj vezi, ako se ne varam. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav vama i vašeme gostu. Imam samo konkretna pitanja za vašega gosta. Izvolite. Interesuje me zašto se kod nas ne objavljuju temperature po uticaju vjetra. U Sjedinjenim Američkim Državama sam bio i oni objave temperature u Fahrenheitovima. I objave uticaj vjetra sjevernog, recimo vjetra koji je desetak stepeni niža temperatura. To zaista sam bio očevidac toga. Negde oko 96, možda je 36 stepeni Fahrenheitovi i ovi naši. Kod njih kad je 50, je dosta hladno. Eto, to bi ja volio da mi onaj... Može. Da, bit ćete odgovor. Evo, hvala što ste se javili. Može i odmah ako treba. Da, odmah. Kod nas je možda to nije toliko raširjeno u javnosti, ali kad uđete na sajt Hidrometeorološkog zavoda ili neke druge sajtove, tako da kažem svetske, nije ni bitno, nalaze se tabele gde postoji korelacija temperature sa brzinom vetra. To se pre svega odnosi na hladni deo godine, kad je efekat vetra mnogo izraženiji u smislu tih niskih temperatura, za razliku od letnjih meseci, da isto postoji tabela, korelacija temperature sa relativnom vlažnošću. I onda u letnjim mesecima, to je u toplom delu godine, veća opasnost od tih visokih temperatura i kombinacije relativne vlažnosti, onda postoje neke zone lepo grafički iscrtane, opreznost, opasno vreme, veoma opasno i tako dalje i tako dalje. E, slično postoji, kao što je vaš gledalac postavio pitanje, i uticaj vetra, znači to je poznato, na taj osjećaj hladnoće. Vetar hladi organizam tako što ako je nezaštićen, onda se površina tela, to je koža, mnogo više hladi, pogotovo kad je ona vlažna inače, onda vetar pospešuje isparavanje. To znači sam automatski snižava temperaturu površine tela, to opet utiče malo i na unutrašnju temperaturu u tom smislu, tako da je taj osjećaj izražen pri jačim vetrovima, jakim vetrovima. Naprimer, ako je temperatura zimi 0 stepeni, a duva košava brzinom od 10 metara u sekundi, to je taj neki približno osjećaj da je minus 10 stepeni. To je jedna približna korelacija. Pri nižim temperaturama, na primjer minus 20 u nekim planinama ili u Kanadi ili negde u Sibiru ili na severu Skandinavije, ta korelacija je čak i jača. Hoću da kažem na jedan stepen nižu temperaturu, izvinjam se, na jedan metar sekundi brzine vetra gubi se stepen i po temperatura. Tako da je, na primjer, za... Nije nula, nego minus 15. Da, na primjer, otprilike tako. Eto, objasnili smo. Znači, ima toga, samo možda nije toliko u javnosti svakodnevno objašnjeno. Ma da, čula sam ja u pojedinim vremenskim prognozama čak i... Pa dobro, i postoji, da, ali hajde da kažemo da je to približno ta korelacija, da. Dakle, ukoliko zanima naše gledalce, mogu to pronaći na sajtu. Može. Dakle, samo treba dovoljno da se informišete. I evo, ukoliko želite još da postavite neko pitanje, ponovit ću broj telefona 011-415-9800. Imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Halo, ja sam bio već u programu, ali nisam uspio drugo pitanje. Ja, izvinite, molim vas. Kažite. Recite. Interesuje me da mi vaš gost kaže približno kakva je klima, odnosno vrijeme temperature u Izraelu krajem oktobra da uporedi sa nekim mjesecom kod nas, pošto tada putujem tamo. Hvala vam. Hvala i vama. Vama će izgleda moj današnji gost i tekako biti od koristi. Ja ne mogu sad da kažem tačno u stepen, nisam se pripremio za ovako pitanje, normalno,
ali u Izraelu čak i u januaru, to jest u zimskim mesecima, su visoke temperature u odnosu na naše ovo podneblje ovde. Znači tamo u januaru zna da bude, ona, stvari ne zna, ne da, zna da bude, nego u prilike te maksimalne temperature su negde između 15 i 20, kažem decembar, januar. Znači u oktobru se one kreću između 25 i 30 stepeni, one maksimalne dnevne. Znači u ovom smislu, gospodin će vas, gledalac, ako ode u oktobru iz jeseni, doći ponovo u leto. Da. Normalno, dešava se da bude i tamo određenje zahlađenja. Međutim, tamo je sušni period i topli period izražen negde od aprila pa do novembra. Te kraje novembra počinju prodori hladnijeg vazduha i oblačnosti, pa povremeno bude kiše. Tako da normalno u tim zimskim mjesecima smenjuju se i topli i hladni dani kao i kod nas, samo kažem prosečna temperatura je viša, a zna da padne i sneg u onim planinskim predelima, znači tamo na visinama od 500-600 metara zna da padne sneg, zabeli se, zadrži se sneg na tlu. Znači mali pomak je u odnosu na nas, a za gospodina ono znači krajem oktobra, on još uvijek će biti u letu ako ode u taj deo sveta. Gospodine, dakle uživat ćete na vašem putovanju ukoliko idete... Dakle, da se provedete, da se tako kaže. Ono što je aktualno u medijima takođe jeste to da se, ono što sam pročitala zapravo jutros, jeste biblijski potop, kako su ga mnogi nazvali, govori se o situaciji u Americi. Pa, pazite ovako, kad dođe medijska informacija iz Amerike, to deluje mnogo bombastije i opasnije nego kad dođe nekog drugog kraja sveta, gde je mnogo više i opasnije, tako da kažem, i mnogo više stradalih. Tako da je tu mala neravnopravnost, tako da kažem. Dobro. Centar sveta su Evropa i Amerika, tako da je to sasvim razumljivo. Ali taj tropski ciklon Florence koji su kolege meteorolozi najavili da dolazi na istočnu obalu Sjedinjenih Američkih Država je na sreću i oslabio dok je bio na toj putanji, tako da na kopnu je došao nekim intenzitetom te prve kategorije, ali nezavisno od toga, to su još uvijek vetrovi preko 130-150 km na čas i što je najznačajnije, ima mnogo padavina. Znači tamo za jedan, pošto se on premešta, ali ajde da kažemo na jednoj teritoriji, u dan, dva padne možda po 100, 200, 300 litera po kvadratnom metru, što je, ne kažem ovde kod nas, polugodišnja količina. A koliko sam čuo neke prognoze u nekim delovima i kod Nišća da padne malte ne polugodišnja ili osmomesečna količina padavina u nekim mestima. Tako da je to izuzetno opasna pojava, a kao što vidimo u izveštajima ima poplava, izlizu se reke, gradovi su ulice poplavljeni. Nažalost ima i tamo... 32 žrtve do sada. Da, nažalost ima i poginulih. Ali dobro je što su kolege meteorolozi, pa i administracija državna je, kako brže, uvažila prognozu, to jest težinu opasnosti te meteorološke pojave, tako da je naložila određeno izmeštanje stanovništva preventivno da bi se smanjio broj žrtava. Jer ne treba se igrati sa tako ekstremnim događanjima, nema šale, znači ne može se, jedino prilagođavanje je da se sklonimo, da se zaštitimo. Da. Pa ne znam, evo, kad ljudi govore tako pa se dese neke nepredviđene situacije, neke loše situacije, mislim, eto, na izlivanje reka, na poplave i tako dalje, pa često možemo da čujemo čak i kod nas kada je bilo poplava, recimo Jaša Tomić mesto konkretno. Da. Zar nismo mogli to da predupredimo? Imamo odlične meteorologe koji kažu dogodit će se to i to. I hidrologe koji dodaju. I hidrologe, tako je, da ih ne zapostavimo. Zar nismo mogli da sprečimo? Može to da se spreči? Na bilo koji način? Ne, može. Sprečavanje takvih poplava, ako gledamo, ste spomenuli Jašu Tomić, mada se ta razlikuje poplava od ovih letnjih bujičnih poplava, ali ajde da kažemo, princip je isti. Znači, to treba se raditi preventivno dugi niz godina, ne kažem decenija. Znači, na vreme treba raditi nasipe, na vreme treba zabraniti gradnju objekata i kuća u priobalju gde je plavno područje, da se zna stotinama godina da kad voda naiđe da ona plavi taj deo uz obalu. Znači, nije stvar do same prirode, znači da je stvar više do čoveka. Zabeležene su poplave u svim mestima Srbije, manje više ponovljivosti, jednom u 5 godina, 10, 30 godina, ali u svakom mestu će se desiti poplava kad tad. I onda ljudi vekovima već znaju, kao što smo pričali o onom zapažanju vremenskom, oni znaju dokle voda doseže, zapamtili su iz generacije, su im pričali da je te godine bila poplava dotle. Znači, u tom području ne sme da se gradi nikakav objekat,
Može neka parcela da bude privremeno za obradu, ali ne treba se nadati da će uvek da bude najbezbednija. E, onda projektom, ne kaže, prave se nasipi, obezbeđuju se naselja, njive i tak putevi i onda je to možda se unapred obezbedi jedino tako. Ako pa nas je, ako ljudi, nas je, nije samo do države da, i, da. Znači, i sami ljudi znači daju određeni negativni doprinos. Da, da. Znači pogotovo u Vojvodini postoje još iz Austro-Ugorskog vremena kanali koji su na sreću tada održavani, a sada u moderno doba kao nam ne trebaju, pa su onda malo zapušteni, zakrčeni, puni smeća, svakog kako otpada i to otežava otok vode i samim tim se voda bolje izliva. I niz drugih, kako kažem, negativnih posljedica ljudske delatnosti, nemarnosti, bolje rečeno. Da. Evo, vi mi uvijek dajete neke interesantne odgovore i onda iskoristim vaše prisustvo da vas pitam možda nešto što i mene lično zanima. Često čujemo da, recimo, kada je bila parada u Rusiji pa je bila odložena kiša. Je li to moguće i kako se to dešava ukoliko je moguće i zašto se onda to ne primeni kada vidimo da traju poplave, da kiša neprestano pada? Kao što vidite iz rezultata svuda po svetu, to je nemoguće. Dobro. Konkretno, ali moguće samo... Dakle, nije Putin mogao da zaustavi kišu. Ne može ni Putin, ni Trump, ni niko drugi to da zaustavi, odmah otvoreno da kažem. Može na jednom segmentu od, ajde da kažemo, nekoliko stotina metara u širini ili u dužini, na nekoliko minuta, neka bude na desetak minuta da se određenim zasejavanjem, ako kažem, malo oblaci razmaknu i tako dalje. Ali posle desetak minuta tolika je masa oblačnosti, pošto ona kreće, da ona opet zatvori tu, da ho kažem, taj prostor, tako da nekog većeg efekta nema. A kako znači, se to radi? Kako se to odlaže? Je li to vaše, mislim, struka? Ne, postoji, znači zasijavanje ono kada se stimuliše i izlučivanje padavina iz te oblačnosti koja je prisutna, tako kažem, iznad vode, ajde da kažemo iznad da, glave, tamo iznad dela teritorije gdje se to želi. Avionima se zasejava. I onda se postojeća vlaga, to jest kapljice iz oblaka koje su iznad tog područja, brže izluče i onda se razmaknu, mislim razmaknu se. Prosto oblaci ispare, nestanu, jel? Ali, rekao sam, pošto strujanje na tim visinama su oblaci dosta jako, mnogo jače nego u ovom nižem sloju gdje mi živimo, to jest u prizemlju, to jest na tlu, na površini gdje mi živimo, onda vrlo brzo za 10-15 minuta i to parčence neba koje se otvorilo, tako da kažem, bude opet zatvoreno novom oblačnošću, jer ti oblaci, pogotovo u zimskom delu godine, znači tamo negdje je sad od oktobra pa do maja meseca, imaju velika prostranstva. Nisu to sad letnji oblaci, oni koji su dimenzije 10 km, pa oni brzo prođu, pa se samo od sebe malte ne razvijaju. Nego mislim na ona prostrana, ono oblačnost koja ima... Kad je sivo nebo. Da, sivo nebo, pa je čitav dan kišovito, a ti takvi oblaci imaju prostranstvo nekoliko stotina kilometara, da ne kažem i više. I to je i padavinska zona, toliko zahvata takvu površinu, tako da je to nemoguće zaustaviti. Pa i neisplativo, rok, čini mi se. Ako bismo gledali teorijski, to bi možda i moglo. Dobro. Ali to su tolika sredstva, to bi trebalo se raditi. Zarad 10 minuta. Da, na primjer. Lakše je nekako uzeti kišobran. Tako da čovjek za sada ne može bitno da utiče na vremenske prilike, a pogotovo ne na klimu. Da, lepo kažu, protiv prirode se ne može. Priroda je sila. Priroda je sila. Dobro jutro, poštovanje. Ni moje ništa manje. Kako ste, Gorice? Najbolji voditeljki na našim prostorima i vašem gostu. Pitala bih ga, pošto ne daj Bože kada bi čovjek kao ljudsko biće mogao da utiče na sve i svašta pa i na prirodu, ko zna gde bi ovaj svet otišao. Ali postoje stvari na koje naravno ne može. Malo čas pre ovog odgovora bilo je, da li može nešto da se predupredi, da li može da se vidi. Ja samo znam da moj pokojni ujak je gledao u sunce i znao je recimo da pogodi koliko je sati, ja držim sat na mojoj ruci, on nema sat, bio je stari čovjek, pogleda u sunce i kaže koliko je tačno sati. Znači može da varira minut dva, više ne. To prvo. A drugo, kada bi se sastavio mozaik od 13. januara tekuće godine, znači kad počne, do 13. januara sljedeće, napravi se mozaik. To nije pitanje više konstatacija. Kada bi se poštovali
poštovali te ljudske prirodne stvari, mislim da bi nama svima bilo mnogo bolje. Tehnologija je dostigla dok je dostigla, ali isto tako dosta i pokvarila. E sad, ja bih samo na ovo pitanje za mog ujaka, što je zaista 100% tačno, onda znao tačno kad će da pada kiša ili kada će biti hladno, usred recimo leta, kada to nije baš tako normalno. Znači, a meteorolog bio, bio nije. Bi ja sad mogla nešto. Nego jednostavno, toliko je voleo, pošto su mu moji roditelji sa malo mi ispod Kopovnika, a tata mi je susedno selo, on je tačno, on je toliko voleo prirodu i naš kraj, naravno, tamo je živeo, rodio se, toliko je poznavao prirodu i toliko se trudio da mu je verovatno to omogućilo da i vidi to što vidi, recimo koliko ima sati, kako nikad ga zaista, nažalost, nisam pitala, sam ja bila dete, devojčurak, tako da, kako komentariše, recimo, da čovjek može da pogodi koliko je sati, ili može u sred leta da pogodi da će biti kiša i to, boga mi, obilnije što se nije desilo, da se nije desilo. Puno vas pozdravljam da i svako dobro. Hvala i vama što ste se javili. Dobro, imamo odgovore odmah. Znači, što se tiče ovoga tačnog sata prema suncu, to se možda uči i u školi, osnovnoj školi čak. Znači, sunce je u podne, ako gledamo grubo, u podne, na jugu tačno. I kad pogledate senku neke bandere ili drveta i zapamtite gde je podne, po senci, vi ćete uvijek da znate da je to 12 sati. Dobro. Međutim, svako mesto ima drugačiju, tako kaže, svaki meridijan. I onda, na primjer, u Beogradu je podne, to je sunce nije u podne tačno u 12 sati po, da kažem, administrativnom vremenu, nego u 11 časova, mislim da je 42 minuta. Čini mi se da je tako. Pa onda neko ko će da se igra, pobode jedan štap od metar visine, pa onda ima senku i tačno zna gde senka padne i vidi koliko je sati. Pretpostavljam da je uvijek, gospođe, vremenom kako se kretao po prirodi i oko kuće zapamtio položaj određenih senki, stalne one senke koje se javljaju, i onda je prema tim senkama znao koliko je sati. A može i pomoću časovnika, normalno. Velika, mala skazaljka, oni satovi koji su nekad bili sa skazaljkama. Pa na osnovu toga isto po sličnom principu da se određuje, već ima sat, ali možda odredi stranu sveta. Tamo htjetog da pitam šta će mu sunce ako ima sat. Mislio sam suprotno da pomoću časovnika odredi stranu sveta. Ali ovo pomoću senke je najjednostavnije. Prvo, ajde da kažemo da ujutro u 6 sati sunce se pojavljuje na istoku, u 18 časova je tačno na zapadu. Kažem, zavisi od ovog lokalnog vremena. Znači, treba se zna samo meridijan. Ja kažem, na primjer, Beograd ima pomak od nekih 20 minuta. Što ja znam, istok Srbije beži za nekih 10-15 minuta ispred Loznica, na zapadu Podrinje kasni nekih 10. A gde je tačno? Tu negde oko Beograda? Ne, svaki meridijan ima, svaki meridijan, znači svaki meridijan u podne ima svoje tačno 12 sati, ali ovo je dogovorno vreme, razumete, znači nikad nije isto lokalno vreme u Negotinu i u Beogradu i u Loznici, oni se razlikuju za po nekoliko minuta, ja kažem lokalno vreme, tačno meridijan, kad smo uzeli u stepen i minut, to je tačno podne, znači treba znati tačno ovaj meridijan, vrednost geografske dužine i onda... To inače nije problem, nego to je sad i dogovor oko ovog novog uračunanja vremena, mislim novog predloženih izmena oko računanja vremena i tako dalje. A što se tiče ovog prognoziranja, ja još nisam čuo da neko u svetu može 100% da isprognozira vreme, da mu se ostvari. Znači, ne mogu baš da budem kritičan prema gospođi, ali mislim da ipak nije tako. A istina, ljudi koji su živjeli na selu i u prirodi, mnogo su vični u tim zapažanjima i sigurno da je gospodin Ujak mnogo, mnogo bolje primećivao vremenske promjene nego neko ko bio administrivac, živi u gradu, u kući, ne izlazi, pogotovo Beograđani, ajde da kažem tako. Znači, on je zapazio prema nekim... Ponašanju životinja. Insekata, ptica, životinja. I onda je normalno pratio i tip oblačnosti i tako. Može se na neki način u dobroj meri da se zaključi kad dolazi ta promjena vremena. Tako da ta tehnika, to kažem, je bila važeća stotinama godina dok meteorolozi nisu umešali i počeli da mere meteorološke parametre, pa su počeli da crtaju karte i tako dalje i prognoziraju vreme. Normalno sad koristimo i računare, tako da se brzina te obrade mnogo olakšava i brže se dolazi do prognoziranih vrednosti, ali taj stariji metod je pomoćni metod, mislim dobar je, ali nije pouzdan.
Kao što i sad moderna tehnologija daje, brzo se dolazi do rezultata, ali ostvarenje isto nije 100%. Znači, prosto ne postoji vreme u budućnosti za dan, dva, tri, ni ni bitno sa što dalje tim lošije, koje se ostvaruje 100%. Tako da mislim da gospod Đurek nije mogao baš 100% uvek da prognozira vreme s tačnošću. Dobro, i gledateljka nam je rekla da je bila veoma mala kada se sve to dešavalo, da. Tako da kad smo mali sve nam deluje čarobno i drugačije. Da, deluje čarobno i to i tačno, tačno. Jeste, taj psihološki efekt i taj psihološki efekt kad igra ulogu. Da. A recite mi, molim vas, evo kada gledamo ove prognoze na Android telefonima ili već ko šta ima telefona, pa sada kažu od 3 do 6 biće oblačno. Koliko tu na to možemo da se oslonimo? Pa sad, to je to što sam pričao, sad ta numerička, to numeričko modeliranje atmosfere, ti modeli atmosfere za unapred, dan, dva, tri, a pogotovo za nekoliko sati unapred, su poboljšali kvalitet te prognoze, tako se tu uključuju i osmotreni podaci, znači izmereni podaci, pritisak, vetar, temperature, tako dalje, oblačnost, satelitsko snimanje oblačnosti, radarsko snimanje padavina, pojava i tako dalje, onda se to ukomponuje u taj model, tako da kažem, i onda izlazni rezultat su upravo ti podaci. Mnogo je lakše i preciznije, ne mislim preciznije, nije lakše, ali da kažemo preciznije se dobijaju te prognoze za nekoliko sati unapred, mada i one nisu pouzdane, pogotovo u letnjim mesecima kad su grmljavinski oblaci onog lokalnog karaktera. Oblaci ti nastanu za 5 minuta, tako da kažem, i počinje da grmi maltene iz vedra neba, uslovno rečeno, i vrlo brzo počinje pljusak, a da do tada nisu sateliti ili radari detektovali taj oblak. Dobro, kad se on napravi, onda se zna njegova putanja, onda može na nekoj putanji od nekih 30, 50, 80 km u naredni sat, sat i po vremena da se očekuje njegovo premeštanje i određena vrsta pojava, a onda posle toga i prestanak. Znači, tih narednih nekoliko sati, mnogo je lakše zimi kad je oblačnost monotona pa pokriva veliku površinu, onda je mnogo jednostavnije. Svuda kiša ili svuda suvo i to je to. Znači, kad su u pitanju ove lokalne pojave kiše, pogotovo leti, tu je dosta otežano i nije baš moguće ni nekoliko sati unapred biti pouzdan. Ali, takve prognoze izuzetno su korisne jer daju bar nagoveštaj. Ako ne bude kiša u Beogradu, bit će, na primjer, u Obrenovcu ili Zemunu, u tom smislu. Da, da, jasno, pričali smo o tome prošlog puta. Imamo nekog na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, samo da vas pitam, niste rekli da li od ponedeljka počinju kiše ili samo zahlađenje? Hvala što ste se javili, sad ćete čuti. Da, bit će i kiše, s tim da u ovom prvom, ajde da kažem, nailasku hladnog vazduha, subota, noć, nedelja, relativno malo i neće biti u svim mestima, nego više u većini mesta će ostane suvo. U nekim manjem broju mesta će biti malo kiše kratkotrene, tako da ja ne mogu tvrditi baš za svaku tačku da će, na primjer, u Beogradu da bude, ali ajde da kažemo da je u Beogradu neka verovatnoća 50-60% da bude u pojedinim delovima kratkotrene kiše sa tim prvim nailaskom osveženja, zahlađenja, i onda tamo narednih dana, ne u svim danima, ali u pojedinim danima bi bilo kiše više ili manje, ali ukupno gledajući, sad kad bi ocenio taj čitav period, ne bi trebalo bude mnogo kiše, eto, u tom smislu. I bilo bi više izraženo kao pad temperature, a manje kao količina padavina. Kišno vreme, da. Ljudi su izgleda naplašeni, ove kiše su nam upropastile leto, tako da... Pa nije, pazite, ne, kiša je dobro došla leti, rodilo je i tekako, kad su bile junske i julske kiše, to je sve doprinjelo bogatstvo. Ja kažem, kiša kad pada s neba, to je bogatstvo. Treba znati i samo iskoristiti. Za poljoprivredu, u principu, za većinu kultura je bilo dobro. Čak i suvo vreme u avgustu i sada sve to je doprinulo je sazrevanju grožđa, drugih šljiva, da ne kažem svih ovih plodova što rađaju u našem podneblju, tako da je priroda otprilike podesila tako, to je biljke su se prilagodile ovom tipu klime, a ovo leto i ovaj početak jeseni su, ajde da kažemo, tipični upravo tako. Znači u prvom delu leta, ajde uključimo i maj mesec, maj i jun su kišoviti, u julu već malo popušta, tako da kažem, čestina kiša i onda sve suvlje, taman podešeno da ove biljke, ajde da kažemo, voćke ili žitarice ili kukuruz, sazru na vreme. Dobro, vi ste se orijentisali na to, ja sam više onako gledala što turistički su govore. Turistički za more, svi su se žalili, jao, pada kiša, upropastilo mi se letovanje, ali dobro, sada se radi. Ali gleda se u sumi, za društvo je bolje da bude u većini. Pa jeste, jedno more možemo da prežalimo, ali... nešto drugo i ne baš tako lako. O uraganima bih htjela malo da porazgovaramo. Hajde za početak da damo neku opštu definiciju.
u atmosferi zemlje postoje ti vrtlozi, vrtlozi vazduha, kružno kretanje vazduha, različitih dimenzija. Najmanji su dimenzija oni letnji vrtlozi kad je ono zapara onako popodnevna, pa vidite negde u polju, ako Beograđani ne znam da to primetuju, ove mlađe generacije, ali oni koji su nekad išli na selo ili su poreklom sa sela, vide onaj mali vrtlog dimenzije 1 metar, pa prelazi preko strništa, preko pšenice, preko ostataka slame, prašine, onda diže onako vrtlog. Evo, to je najmanje. Ja znam o čemu pričam. E, dobro. U Vojvodini je to vrlo česta pojava, da. Sad u svakom kraju ga drugačije zovu, ne znam, nije ni bitno, ali to je taj vrtlog najmanjih dimenzija. Sljedeći vrtlog tih malih dimenzija, a vrlo jakog intenziteta, to je brzina, je tornado. To jest, kod nas se to zove, pošto su malih dimenzija, onda se zove tromba, pijavica ili vihor ili svrdlica, isto vrtlog vazduha, ali on se javlja pri grmljavinskim onim letnjim oblacima, kad počne da grmi pa se onako zacrni, i ako je taj oblak izuzetno jak, tako da kažem, onda se iz osnove tog oblaka pojavi ona surlica, kako bi rekli, onaj vrtlog u vidu slonove surle koji onako šeta, ima razornu moć, gde brzina, pa i u našim krajevima zna da prelazi 100 km, ali pošto teško naiđe na instrument za merenje brzine, nego na osnovu posledica koje je napravio, to je srušivačkog dela, koje je ostavio za sobom, možda se procenio da dostiže čak i 200 km. To pričam za Srbiju, a i za veći deo Evrope. Međutim, u Americi njihov intenzitet je daleko jači i češća je pojava. Postoji takozvana aleja tornada, to je jedan centralni deo Sjedinjenih Američkih Država gde je česta pojava tih tornada i oni su tamo mnogo razorniji, mnogo više ljudskih života odnesu, nažalost. I njihove dimenzije su, ajde da kažemo, za red veličine veće. Znači, kod nas su dimenzije tog tornada, tog vrtloga, tako da kažem, nekoliko metara, eventualno 20-30 metara, a dok u Sjedinjenim Američkim Državama su od 100-200 pa čak do kilometara, taj sam vrtlog najjači. I što je zanimljivo, tamo ta maksimalna brzina zna da prelazi 500 km na čas. Kada govorimo o brzini, sad ću ja da pokažem ovako, novo se misli. Znači, sam taj događaj se promešta 40-50 km, on ima svoju putanju, ali on je vrtlog oko tog centra. 500 km na čas. Tačno, da. Prelazi i tu brzinu. Ja kažem kod nas do 200, ajde da kažemo. Dobro, pa nije ni to malo, jel? To je slučaj, ma kakvi, zato i ruši krovove i drveće obara, nije to šala, normalno. Znači, uopšte grmljavinski oblaci kod nas su opasni u letnjim vremenima i treba to s pažnjom uzimati kad se čuje u vremenskoj prognozi da će biti grmljavina i tako dalje, odustati od nekih poljoprivrednih radova i sve kretanje na otvorenom, ipak malo pripaziti. Ne mislim da se ne treba kretati, ali ipak treba biti određeno pažnje. Jel da gasimo televizor, frižider, šporet? Pa ne bih rekao, u gradovima je to manja verotnoća, ali dešavalo se i u Beogradu, gore na Zvezdari je bio jedan slučaj pre 10 godina da je grom udario da li u samu kuću ili transformator pored kuće, ja ne znam. I da su uređaji u svih tih nekoliko kuća izgoreli, pregoreli. Znači, prenese se napon kroz električne vodove i onda izbija u utičnicama frižideri, televizori, sve izgore. U Beogradu je to manje verovatno, ali po selima i u planinskim predelima to je česta pojava i bolje bi bilo da iz zida izvuku. Dobro, ne, zato što se svi bakama i dekama smeju pa kažu, ja, ajde, šta da isključujemo to. To je dobra preventiva, to znaju meštani ovi po ovim, da kažem, izvinjam se, nizad u zabiti mestima, ali to je dobro pravilo i bolje sačuvati uređaje nego kupovati novi. E, to su sad ovi, završili smo s ovim vrtlozima, relativno mali dimenzija. Sad prilazimo na ove vrtloge, to su ovi cikloni, takozvani umereni geografskih širina. To znači da smo mi Evropa, veći deo Sjedinjenih Američkih Država, Azija, veći deo Azije. Znači ono što nije u tropima i subtropima. Znači negde od 35. 40. geografske širine pa na sever, tako da kaže. Ili na jug, zavisi da je južna geografska polulopta. Tu se javljaju cikloni velikih razmera, znači dimenzije su negde oko 1000-2000 km. Znači, ajde da kažemo pola Evrope. Jedan ciklon, to je pola Evrope. I tu postoji normalno vrtlužno kretanje vazduha. On nije tako jak, nema velike brzine, ali znam u pojedinim delovima, pojedinim tim jakim, kad su izraženi ti cikloni, da bude jakog vetra, pogotovo na obali Atlantika, Britanija, Norveška, Francuska, taj atlantski deo, da dostižu i brzinu i 150 km na čas. Mada i unutar takvih ciklona postoje grmljavinski oblaci, za koje sam rekao, pa se pojavi i ona tromba, pa isto možda bude u nekim mestima čak i 200. Ajde da kažemo da je to mnogo manje nego kod samih tornada. I sledeći je vrtlog koji ima najrazornije dejstvo, to su tropski cikloni, ili kako zovu u Americi hurricane, ili uragan, ili u Aziji tajfuni, u Indijskom okeanu
cikloni ili orkani i tako dalje, svaki region sveta ima svoj neki naziv za tu pojavu, to su dimenzije nekih od nekoliko stotina kilometara, znači 300, 400, eventualno 500 kilometara. U sredini takvog ciklona, isto vrtložno kretanje, u sredini takvog ciklona je oko, što se zove oko, tu je vidrina, tišina, skoro da nema vetra. I ono je dimenzija nekih 10, 20, najviše 30 kilometara. E, taj, to se zove zid tog oka. Vrlo brzo, znači kad se nađe na taj zid, tu su odmah oblaci i tu vrlo brzo pojačava, to jest naglo pojačava brzina vetra. Hoću da kažem da je u toj tišini u sredini, mi kažemo tišina kad nema vetra, nema vetra, kad se dođe do to ivice tog oka, naglo skače brzina i ona dostiže tu normalno od stotinu pa na više kilometara na čas. Postoji ona kategorija 1, 2, 3, 4, 5. Najniža kategorija treba da ispuni uslov od nekih 118 ili 120 km na čas da bi bio kategorisano kao tropski ciklon, a najveća brzina, to jest ona kategorija 5, kad brzina prelazi 250 km na čas, a zabeleženo je na osnovu posledica, opet, pošto retko kad baš instrumentom možda se izmori prava brzina, postoji neki posredni način, ali da kažemo, na osnovu posledica onog dinamičkog pritiska vetra kad obara kuće, drveće i tako dalje, brzina može i u tropskim ciklonima da dostigne 400 km na čas. Ali kod tropske ciklone je najznačajnije što imaju veliko prostranstvo, oblačno prostranstvo i veliku količinu padavina. Znači kombinacija i vetra i padavina daje mnogo veću štetu i nažalost veliki, mnogo veći broj žrtava nego kod ovih tornada koji imaju manje dimenzije, ali i veću brzinu rotacije. Pa kad bismo pogledali brzine u korelaciji sa prostranstvom tih vrtloga, ciklona, što je manje vrtlog, veća je brzina, rotacija je veća brzina. To je logično, da. Eto, to je neka zakon. A kada govorite o toj tišini, sada ja to zamišljam slikovito, jesu li tu ljudi koji žive na tom prostranstvu 20-30 km zaštićeni ili se to kreće i onda prosto ne postoji niko ko je zaštićen? Evo, sad idemo dalje. Ajde, znači, u tom oku je vedrina, znači nema oblaka. Prosto kad gledate satelitski snimak, tačno vidite oko, u sredini nema oblaka tog ciklona, samo na nekih 20 km, ajde da kažemo, približno prečnika, počinju oblaci i tu počinje ono jako vrtložno kretanje. Čitav sistem tog tropskog ciklona kreće se brzinom 20 do 30 km na čas, kao čitav sistem. Dobro. Ali isto kao ono kod tornada, ali ono kružno kretanje je dramatično, ima velike brzine. I oni su izuzetno jaki dok su na okeanima. Čim uđu na kopno, oni vrlo brzo slabe što se tiče brzine. Ono oko nestaje, ali zato se pojavljuje nekoliko lokalnih tornada, neki lokalni onak tornada, ne uvek, ali nekoliko, vrlo često, i onda veliko prostranstvo bude zahvaćeno velikom količinom padavina uz dodatni vetar, uz priobalni deo zbog dinamičkog pritiska vetra koje poteruje, tako kaže, more i talase na kopno, more se prebacuje na kopno, pogotovo ako je tamo negde niža područje, kao što se desilo 2005. u New Orleansu kad je Katrina poplavila New Orleans, izvinjam se, zato što je bila voda se podigla za neki metar, metar i po dva, ne znam tačno kolika je ta bila visina, ali dovoljno da u tom priobalnom delu nastanu poplave od mora, plus količina padavina iz oblaka i onda normalno da bude velika šteta i velika opasnost po ljude i nažalost imamo ono i stradalih. U New Orleansu je, koliko ja vidim, nisu još variraju ove pouzdane, nema pouzdanih cifara o stradalima, ali da kažemo negde od 1800 do 2000 i 200 ljudi je poginulo od Katrine. Ali sad kad bih vam pričao koliko imam... Neću da vas plašim, pošto kod nas nema takvi tropski ciklon. Dobro, ali valja čuti. Ali dobro, da kažem gde se oni javljaju. Znači, oni se javljaju, to jest nastaju na geografskim širinama od 10. do 20. stepena severne, normalno i južne geografske širine. Izuzetak je južni Atlantik, ali to je sad druga priča, malo nauka drugačija, ali da kažemo i na Pacifiku, Indijskom okeanu, na Atlantiku i tako dalje, oni tu nastaju i onda imaju neku istočnu komponentu. Naprimjer, ovi tropske cikloni koji zahvataju Karibe i Sjedinjene Američke Države nastaju blizu istočne, izvinjavam se, zapadne obale Afrike, znači Atlantik, pa kad uzmete zapadnu obalu, znači tu negde, nije u Africi, ali bliže Africi nego u Americi. Sada ću puću kartu da donesem. Da, da, da. I onda, znači oni se kreću u toj istočnoj struji, kako odmiču, oni prvo nastane takozvana depresija, pa tropska oluja i onda kad se pojača brzina vetra, oni prelaze kad pređu onu kategoriju, u kategoriju brzine vetra od 120, onda se kategorišu kao tropski cikloni, to je uragani, heriken i tako dalje. I oni nastavljaju svoju putanju, ali putanja polako, kad gledamo severni deo Atlantika, skreće polako na
ka severu, tako da kažem, krivi se. I onda, u ovom slučaju, ove posljednje tropske oluje Florence, ona je naišla na kopno negde između Floride i Vašingtona, negde u sredini, ta Karolina, njihova država. I taj tropski ciklon dostiže kategoriju 5, nije ni bitno, onda neki put dođe i do obale tom kategorijom jačine, ali u većini slučaja ne, on već malo oslabi i onda dođe na samo... I kopno utiče, da, tako da, nije ni bitno da vas ne mučim tom teorem. U svakom slučaju, kad uđe na kopno, on počinje da slabi, ali ima i dalje jakih padavina, tako dalje. Evo, takvih ciklona zna da strada izuzetno mnogo ljudi. Kažu, nikad nije bilo. A ja sam čitao neke, u jednoj lepoj knjizi, neki izvod iz dnevnika Kolumba i njegovih admirala koji su išli čas vamo, čas tamo iz Španije, Portugalije, za Karibe, kad su otkrivali, otkrivali ne u smislu da su saznavali prvi put za Ameriku, ona je otkrivena ranije, nego mislio sam otkrivali su nove teritorije da bi se naselili i onda su tih prvih nekoliko godina bili ta prva naselja koja su oni pravili, normalno drveta, balvana, tih građe koja je bila tu pri ruci, prilike svake druge, treće godine im je taj tropski ciklon sve rušio i normalno bilo i pogromno i tako dalje. Znači to su neki zapisi od pre nekih, ajde da kažemo, 500 i više godina, nije ni bitno. Pa, pošto meteorološka služba nije postojala tada normalno, nisu još bili, tako kažem, izmišljeni, to jest konstruisani uređaji, instrumenti, termometarni, barometar, tek možda neki 100 godina kasnije. Ali ajde, kasnije bilo je zapisa o tim tropskim ciklonima, ljudi su već bili pismeni, ajde da kažemo, uzmemo obzir sad Ameriku, pošto u Evropi nema tropskih ciklona, ima nekih delića, ali to nije, to je samo ostatak oni što dolaze s Atlantika. Znači, oni su počeli da pišu. Zapisivali su u stvari pojave tih nepogoda, tih oluja, kako su oni zvali, ja ne znam, mislim, kao oluja, ova kategorizacija nije postala, ovo je sad moderna kategorizacija stručna, tako kažem, naučna, ali oni su te oluje nazivali prema nekom svecu iz kalendara, pošto tamo prevođivali, ajde da kažemo, katolici, katoličkom kalendaru, oluja, evo ja sam zapisao, oluja Svete Ane, na primjer. I to je, na primjer, evo sad ću ja da pogledam, Sveta Ana u Portoriku 26. jula 1825. Pa onda Sveti Filip 1876. 13. septembra, evo na primjer i tako dalje. Dobro. E, a onda kasnije su počeli, kad su počeli malo ljudi da se bave intenzivnije proučavanjem vremena, onda su i brojali, kako da kažem, te tropske ciklone, ali nije bilo dovoljno pouzdanih uređaja, nije bilo satelita, nije bilo radara, znači, samo deo tropske ciklona je zabeležen od onih koji su postojali. Ajde da kažemo u posljednjih 4-5 decenija, možda i više, zavisi koja teritorija sveta je u pitanju, postoji tačna evidencija o broju tropske ciklona, imenovanih, pošto je počelo imenovanje posle Drugog svjetskog rata, intenzitet, procena onoga kategorije, brzina vetra, količina padanja i tako dalje. Ono što je bilo ranije na ne samo Atlantiku, nego i na Pacifiku i drugim okeanima, nije moglo sve da bude zabeleženo, nego tek sad, ajde da kažem, novom tehnologijom, instrumentima, kažem, posljednjih nekih 4-5 decenija, to može lepo i precizno da se vodi evidencija o intenzitetima, čestini i tako dalje. I onda, kad spomenem žrtve, to sam te okrenuo sam od žrtava, nažalost, jer teško je uporediti sada jačinu tih tropskih ciklona prema ovim strogo meteorološkim parametrima, kad nisu postojale ranije instrumenti za njihovo merenje, tako da kažem, a opet je teško i porediti prema broju žrtava, drugačija je bila naseljenost i pitanje koji deo ciklon zahvati, da li manje naseljeni, gušće naseljeni. Ali, evo ja ću da spomenem, 1780. u tim Karibima, velikim Antilima, znači taj središnji deo Meksičkog zaliva, poginulo je 24.000 ljudi. Znači, to je 1780. znači, pre 230-40 godina. Znači, bilo je tekako žestokih tih nepogoda. Pa evo, ajde da spomenem još neki. U novije doba, na primjer, na Haitima, to je bilo, to svi znaju, to su gledali prošle godine, 2017. procena je negde oko 3000 ljudi. Pa sam rekao, Katrina 2005. oko 2000. I tako, kad idemo unazad, u Sjedinjenim Američkim Državama 1900. godine, južni deo Teksasa, dole onaj, što gleda na Meksički zaliv, procena je minimum 8000 poginulih. Ili, ja kažem, neki podaci kažu i 12000. Ali, ono što je zabeleženo sa relativno dobrom pouzdanošću
Najveći broj žrtava je bio u Bangladešu 1970. Znači pre 48 godina u januaru 280.000 poginulih. 280.000. Znači, poređenje sad ovo što se događa danas, nažalost, ne možda merimo, nažalost, što merimo prema mrtvima, ali da se zna, ali Bangladešu je mnogo gusta naseljenost, izuzetno gusta. Površina ona koja je okrenuta ka Indijskom okeanu je niska, tako kažem, nadmorske visine. I onda kad naiđe taj tropski ciklon sa Indijskog okeana, M vrlo brzo ulazi u kopno, M pomera onu vodu atlasku, okeansku sa onim talasom dinamičkim, gura, kao neki vrsta tsunamija, tako da kažem, prodire po 100-200 km u kopno, plus ona količina padavina koja iznosi skoro godišnju sumu. Plus kad gusta se to, naseljenost. Gusta, kad se to sabere, Bangladeš je, ne kažem, idealan za stradanje ljudi kad su u pitanju tropske ciklone. Gospodine Todoroviću, hvala vam, evo naučili smo, ja uvek naučim od vas nešto novo, tako da hvala vam što ste vaše znanje podelili sa našim gledalcima i eto, nadam se da ćemo se vidjeti u nekom narednom periodu sa novim informacijama, dakle, ljudi mogu da odahnu, neće biti nekih velikih padavina naredne nedelje, sad jedno prepričam vremensku prognozu, ali ipak to bolje ide. Ide osveženje, zahlađenje, ali bez nekih velikih padavina. Ide osveženje, zahlađenje kad mu je i vreme. Tačno. Tako da, eto, nema nikakvih ekstremnih situacija. Neće biti tropski ciklona, neće biti tornada. Da. Da pitam i vas, gledate li utakmicu večeras, pratite li sport, Zvezda Napoli? Ja se više bavim sportom nego što gledam sport. Stvarno? Da. A to mi je ugodnije za dušu nego da gledam. Ali povremeno pogledam ja, kad je u pitanju reprezentacije ili možda neki značajniji događaj bilo kom sportu, normalno pogledam. Gledat ću verovatno i večeras. Da, nećete da prognozirate rezultat? Pa ne, možda biće napeto, ajde da kažemo nerešeno. Nerešeno. Ako me već izazivate prognozu vremena, da kažem i prognozu sportu. Da, da, prognoze su vam izgleda neminovne. Hvala vam još jednom na izmenom vremenu. Hvala i vama. Poštovani gledaci, bilo je ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ja ću napomenuti da se vidimo i sutra sa početkom u 10 časova. Moji gosti biće gospodin Nikola Jovanović, potpredsednik Narodne stranke, i gospodin dr. Vanja Milošević. Dakle, ukoliko imate neka pitanja za moje goste, već danas morate da ih pripremite, a sutra da ih postavite na broj telefona 011 415 98 00. Dakle, sutra sa početkom u 10 časova emisija Uz jutarnju kafu. Ja vas čekam, dakle, na isto mesto, u isto vreme. I gledajte program naše Balkan televizije. Meni je jako drago što nam se javljate u velikom broju. To je znak da ste nas uželeli, a i mi smo vas. Tako da družit ćemo se u narednom periodu. Želim vam da lepo provedete ostatak današnjeg dana. Doviđenje i prijatno.